dobro dođe ovako pomoć u ovom teškom vremenu, tako? Super. Ranije gradska uprava. Da, dobili smo gradske uprave, evo sada zakupili smo se čepove, zajedno smo piva, dobili smo njih dresove, tako da idemo. Fudbalski savez Srbije ovo uradio u pravom trenutku. Da, da, baš pred početak prvenstva, nadamo se da bude sve kako treba. Šta vaše klubu još treba? Nam je, osim najviše, dobre volje i ljubavi. Da, najviše nam treba teren da uradimo teren. Teren nam je, mislim da je u najgorem stanju na teritoriji Pirota. Hoće li meštani da pomognu? Ranije je bilo, sakupljen se krompir, pasulj, sve se prodaje. Da, sad je teška situacija. Sad i meštani žive teško, kamo li klubu. Žive teško.